Sašo Vesić, Novi Karlovac, naš sagovornik i čovjek čiju smo sliku poput ovi sad u Ministarstvu privrede što prave onu lič presek, lični karte mi izgleda dobili ove godine, šta je sve radi. Saša, evo nas decembar, kraj godine. Kako ste zadovoljni godine? Pa dobro, godina relativno je bila turbulentna, ali bilo je i padavina i sušnog perioda i svega što nas je pratilo, ali generalno zadovoljni smo sa rodom, nismo zadovoljni normalno sa cenom. To u odnosu na prošlu, samo na prošlu godinu i ove godine pred nama žitarice su bile mnogo više cenjenije i plaćenije, jel? Sad vidit ćemo, ostaje preko zime do proleća da se vidi šta će biti, da će to biti nekog pomaka ili neće, ostaje da se vidi. Dođe nekdo, traži prasice, idu slave, se prodaje, kako svinje idu debele? Pa svinje su trenutno 200 dinara. I svinja nema, kupaca ima, sad ajde malo ove svinjokolje, jel, zabijačke, malo veća je potražnja i da nije toga, svinja generalno nema. Prasica isto, mislim, stariji ljudi mnogo pamte, pogotovo ovi ovčari, da prasice budu skuplje od jaganjaca i to je retko kad bilo, a nažalost eto tako. Sad je znači ove godine jeftinije jesti jagnjetinu nek prasiti. Pa jest, jest. Za nas Sremce to i normalno. Da, tako je. Kakvi su planovi? Pa planovi su standardni, mislim, koji svake godine održavati to što se postojeće, što se ima, ako se ukaže prilika nešto malo povećati, jel, i nema nazad, samo napred. Hoće li biti neke nove mehanizacije ili? Pa dobro, vidit ćemo preko zime, da li će tu biti neki posticaja malo tamo ovamo, da li će država izaći sa nekim subvencijama za poljoprivrednu mehanizaciju i to, uvek je to aktuelno. Za seljaka je to uvek aktuelno, uvek treba nešto novo od mašina. A šta kažete novo, da ćete morati imati računovođu? Pa dobro, to je neminovno, mislim, država ide to da uvede u legalne tokove protok novca i mislim da je to i ispravno, mada je to nepopularna mera, sigurno kod 80% poljoprivrednika, sigurno. Ali, nažalost je tako, šta sad, nemamo kud.